Pomaže Bog, draga braćo i drage sestrice. Imamo jedno pitanje za danas, da pokušamo da damo koji odgovor, a pitanje glasi zašto pravedne duše stradaju? Evo ovako, ja ću da vam ispričam jednu pričicu koju tako na veronauci pričamo deci. Kaže, bio neki čovek i rešio da traži pravdu i krene on u svet i u nekoj šumi naiđe na Svetog Savu. I pita ga Sveti Sava, starče, gde si pošao? A on kaže, eto, svega se u životu nagledah, ali pravde nigde ne vide. Kaže, popni se ovde na ovo drvo, gore visoko i vidjet ćeš pravdu. Popi se ono drvo, ne prođe puno vremena, kad, eto ti neki konjanik, jahao je, dođe, u blizini je bilo jedno jezero, vreme je bilo sunčano, baš kao ovo danas, i on siđe, ali imao je neko blago u svojim bisazima i strah ga beše da ono blago ne izgubi. Gledao je, voda je bila hladna, on je bio umoran, rešio da se okupa, vezao je konja za jedno drvo, stvari malo dalje ostavio, uzeo one bisage, zatrpao negde tamo u zemlji, u šumi i krenuo da se kupa. Samo što se okupao, uzeo stvari, pokupio sve i otišao dalje. Nije prošlo par minuta, eto ga kozar, došao sa svojim ovcama, stao pored jezera da napoji svoje stado, kad neka koza rogom po onoj zemlji čeprkala i zakači one bisage i pravac kod gazde. Pogleda gazda, vidi, a ono puni bisazi sa dukatima. Dođe gazda, uzme one bisage, kozar onaj i sa onim bisazima sa dukatima beš kući. Eto, prođe par minuta opet, kad eto ti dođe prosjak, neki onako sa podcepan sav u dronjcima, dođe pored vode, izvadi iz one svoje torbe prtene, izvadi parče hleba koji je bio kao kamen, stavi onaj hleb u jezeru da se malo, da omekša malo da bi mogao da ga pojede i krenu, stade tu pored vode i čekaju da se onaj hleb otkoravi malo. Kad konjanik jahao, setio se on da zaboravio bisage sa zlatom i vrati se nazad da uzme bisage. Kad dođe, vidi prosjaka i pita prosjaka, jel prijatelju, jesi li video nekog da je ovde prolazio? Kaže, nisam. Dobro, krene on tamo, kad vidi samo rupa ostala od blaga, vrati se on, kaže, ti si mi uzeo blago. Ma kaže, šta ti je čoveče, nisam ja, niti sam uzeo, niti sam koga video. Kaže, ako nisi ti uzeo, kaže, ako nisi nikoga video, ti si zasigurno uzeo blago. Dođe on, poče ga daviti i onaj čovek nije imao šta da prizna, prosjak, i na pravdi Boga udavi onoga čoveka. A gleda ovaj svet sa drveta, pa ne može da veruje. Konjanik kad vide da udavi čoveka, iako je bio dosta bogat, krene da beži, pa bež nazad i ode domu svome. A ovaj gleda sa drveta, pa ne može da vjeruje šta je za toliko kratko vreme video i siđe se onog drveta, ne bi li slučajno njega osudili da je on krivac za ovo ubistvo i vrati se, poče da beži, usput opet sretne Svetoga Savu i ga pita, jesi videlo pravde? Ma kaže, ja sam se nepravde u životu nagledao, ali ovakve nepravde se nisam nagledao. Kaže, prijatelju moj, ovo što si video, to ti je čista pravda. Kaže, kako čista pravda? Pa kaže, vidi, konjanikov otac je bio lopov i prevarant, a Kozarev otac ceo svoj vek je čestito i pošteno radio, sakupljao novac i planirao da kupi kuću. Ali konjanikov otac, saznavši da ovaj traži, raspituje se da kupi kuću, znao da ima novca, uđe i pokrade mu sav novac. Tako da je to pravedno, jer je novac opet došao kod Kozareva sina, jer je i pripadao njegovom ocu. Kaže, to je zaista pravedno, ali kaže, što ubio onoga čoveka na pravdi Božje? Kaže, prosjakov otac je bio ajduk i od konjanika otac već je postao bogat, išao je sa svojim blagom preko planine, a prosjakov otac skoči na njega, ote mu blago i ubi ga na pravdi Božjoj i sada je sin platio za grehe svoga oca. Draga braći i sestre, ovo je kao ona priča iz Svetoga pisma, kaže, oci jedoše kiselo grožđe, a deci trnu zubi. Postoje i one patnje koje deca sve dobro rade i sve pravedno rade i trude se i sve, ali imaju taj duševni bol, imaju taj nemir i šta god da se uhvate, ništa im za rukom ne polazi.
Međutim, znači moramo zaista dosta voditi računa šta ćemo u životu raditi da bismo deci ostavili jedno lepo i dobro nasleđe, da svoju decu vaspitavamo da hvale i da slave Boga u sve dane života, ne bili se zajedno našli u Carstvu nebeskome, da i to duhovno nasleđe se nasleđuje. Međutim, naše pitanje zašto pravednici. A jednom prilikom u crkvi sam tako držao besedu i prilazim jedan prijatelj i kaže: oče, što sam ja kriv, moj pradeda što je uradio tamo neki greh pa ja da ispaštam. On već 45 godina nije se oženio i sad žao mu je, dobar je, sve pokušava se trudi da radi i sad ga kaže: ja imam svoju slobodu, zašto Bog mene kažnjava? Ne kažnjava nas Bog, draga braći i sestre, svako od nas dobija svoj krst koji trebamo da slaveći Boga da nosimo. Eto tako, recimo, najbolji primer za nošenje svoga krsta jeste pravedni Jov. Znači, pravedni Jov je zaista bio čovek istine, besprekoran, pravedan, i zaista i blagosloven, i od svakoga zla se uklanjao. Imao je 7 sinova i 3 kćeri i na hiljade stoke i mnoštvo slugu. Sinovi su mu bili toliko dobri, tako ih je lepo vaspitavao da Boga slavi i on je sam svaku svoju pomisao ispitivao da se nešto od Boga ne ogreši. A sinovi su tako bili dobri da je 7 sinova prvoga dana kod najstariji sin je pravio obed, drugoga dana drugi i tako 7 dana i svakoga dana su zvali svoje 3 sestrice da kod njih ručavaju. Eto kakva je bila njihova ljubav, ali oni tamo nisu vreme provodili u pijanstvu, nego su u skromnim ručkovima i u blagougodnom druženju jedni sa drugima. Takva im je bila ljubav. A otac ih stalno opominjaše da se nešto od Boga ne ogreše. Bogu bi mnogo drago ovo što je pravedni Jov činio i jednom prilikom Satana tako iz prikrajka, pošto on ne može da dođe u raj, pita ga Bog: ima li nekoga boljeg od ovog pravednog Jova i ovo što on čini, što meni ugađa? Kaže, lako kad si mu dao svega u izobilju, ima i bogatstva, ima i svega, pusti mene da mu ja uzmem bogatstvo, da mu uzmem decu, pa ćeš vidjeti kako će te on slaviti. I zaista Gospod reče: dozvoljavam ti, ali dušu nemoj da mu diraš. Jednoga dana pravednome Jovu dođu glasnici i kažu mu da su mu pobili sluge, da su mu oteli imanje, da su mu oteli njive. Kažu da je tako jedan po jedan od glasnika je dolazio i kaže, jednoga dana istoga toga dana zapravo grom je udario u kuću kod najstarijeg brata gde su svi bili na ručku i sva njegova deca su postradala. On razdere haljinu i slavio je Gospoda, kaže: Gospodade, Gospod uze, da je blagosloveno ime Gospodnje. Eto vidite šta je on sve imao, šta mu je Gospod uzeo, a Gospod je to uzeo kod sebe, nisu oni propali za večnost. Gospod je samo pustio test da vidi kako će se pravedni Jov ponašati. Kaže: Gospodade, Gospod uze, blagosloveno ime Gospodnje. To je nama primer. I onda kada Satana opet ode tamo iza raja i Gospod pita: ima li kao ovoga moga Jova još neki takav čovek na zemlji? A kaže Satana: jeste, ali pusti na njega bolest, pa vidi kad on osjeti bol, da vidiš kako će te on slaviti. I Gospod mu dade dozvolu, reče: ako, idi pusti, ali nemoj mu dušu dirati, nemoj mu dušu pogubiti, jer duša je za večnost, draga braćo i sestre. I zaista on Satana pusti tešku bolest, njemu se lice izobliči, sve mu se promeni i u pepelu posut, dođe mu žena, kaže: šta to činiš? Pa moli Boga, šta si ti izgrešio? Moli Boga, kaži mu samo reč, neka te uzme, da više ne gledam ovo zlo koje nas snađe, jer ja idem od njive do njive, trčim od jednoga mesta do drugoga mesta, da radim, da bi sve postigla, a ti si tu, vidi, sav ranjavan. Kaži mu reč i neka te uzme. A pravedni Jov odgovara svojoj ženi: zašto tako govoriš, luda ženo? Dobra smo primili od Boga, a zla zar nećemo primiti? Eto, kakva je ljubav bila pravednoga Jova prema Gospodu.
dođoše njemu i 4 prijatelja da ga teše. Pa kad ga videš, oni ne mogaše da ga prepoznaju da je to on. I oni pocepaše svoje haljine i ostaše sa njim 7 dana. I on i dalje zahvaljivaše i slaviše Boga, bez obzira na sve šta ga je snašlo. Kada Gospod vide njegovu ljubav, Gospod mu dade ponovo još mnogo veće bogatstvo koje je imao, dade mu ponovo još 7 sinova i 3 kćeri i požive 248 godina i u svaki dan i u svaki minut svoga života slaveći i hvaleći Gospoda. Jov je, draga braći i sestre, zaista uzor strpljivosti, podnošenja svakoga stradanja koji šalje Bog po svome promislu. I Jov je zaista praobraz stradanja Gospoda Isusa Hrista. Šta mislite, da je Sin Božji zaslužio stradanje? Ne, nego je on se žrtvovao za nas, da krv svoju prolije za nas i za naše spasenje. I mi, draga braći i sestre, ako nešto duševno stradamo ili patimo, ili telesno stradamo ili patimo, da se samo setimo pravednoga Jova i da se setimo Sina Božjega, koliko su oni za nas proslavili i da nikada ne zaboravimo da u onaj krst koji smo dobili, da ga sa krotošću nosimo i da u sve dane svoga života slavimo i hvalimo živoga Boga i one koje volimo i njih da naučimo da i oni u sve dane svoga života slave živoga Boga i da bi se jednoga dana zaista svi našli u Carstvu nebeskom. Cilj Božji je da svi budemo zajedno u raju, tako da ako svoj okrenemo ka večnosti, da ćemo se u večnosti radovati jedni drugima, onda ćemo sve na zemlji, svaki krst koji nam Gospod da, sve ćemo sa radošću i sa krotošću primiti i slaviti Boga. Neka je blagosloveno ime Gospodnje u sve dane našega života. Amin.